I ciao YouTube, dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste svi dobro. Znači, vratila sam mamino ptiće, prelepi su, ne znam da li se vama dopadaju. Znači, dugo nisam imala tuge nokte, žalila sam da ih uradim. Šta ćemo raditi danas? Danas idemo za Srbiju. Nakon 7 mjeseci dolazim kući. Tako da ja sam sada u Alessandriji, u gradu u kojem sam živjela. To je blizu Milana. Tako da mi sad idemo na voznu stanicu, idemo do Milana. I onda od Milana idemo do Rima. I onda imamo slobodno vreme u Rimu, znači oko nekih 6 sati treba da odemo na aerodrom popodne. A u Rim stižemo oko 12:30. Tako da onda idemo da ostavimo kofer u Rimu. Pošto ovdje u Italiji imate ono, kako to oni kažu, kako se to kaže na srpskom, ne znam, deposit luggage. Ajde, to vam je bukvalno da ostavite kofer, platite i oni vam ostave kofer na nekoliko sati, nekoliko god vi želite. Tako da ćemo ići da šetamo po Rimu, da kupimo čokolade mami, pošto je tražila. I tako, tako da će vas voditi u avanturu sa mnom. Ja sad krećem za pola sata bukvalno, zašto mi je voz do 7 ujutru i 8. Sad je nekih 6:15 i družimo se u ovom prelepom danu. Bom povratku kući, jej! Red Bull za put i ja sam zaboravila da spakujem svoj omljeni peškir. Nije da ne mogu da kupim peškir, to je moj omljeni peškir, ne želim da ga ostavim ovde. Tako da, taj peškir ima već 4 godine. Znate kad vam je nešto omljeno? Zato ne želim da ostavim. Sad idemo na taksi, idem stanicu i... Ja sam pogao taksi, ali samo da kažem da nisam ovaj peškir. Zaboravila sam da ga spakujem i videla sam ga na žici za sušenje veša i onda sam ga stavila tu. I sad kada stignem na stanicu ću da kupacim u kofer. Jer sad nema vremena, ja sam mislila da je taksista već stigao, ali on nije stigao. Inače, napolju pada kiša, vreme je odvratno, pogledajte ovo. Znači, užasno. Inače, piše da će i u Rimu padati kiša. Tako da, naravno se da neće, molim te Bože, bar da ne pada dok sam ja tamo. 2 sata da iskoristim da vidim Rim. I evo ga taksista. Ja sam peškir, ja sam neće. Sada da nađemo naš vozić, prvi. Ja sam se naručila sa svoju omljenu picu, margaritu da jedem, red good i jednu opožnjava. Pogledaj kako je lepa, italijanska pica. Teško je izvesti, a da me vidite, zašto hoću da jedem, a da me gledate, ali to je jako teško izvesti. Ušto je dobro. Tako. Inače, vozim je gotovo sada. Tako da se ću pokazati sve kako to je gleda putovanja u Italiji. Da treba ti da ide da ne ide. Mnogo dobro, jao! To je bilo top, znači najbolje potrošenih 3 eura ikada u životu. Pogledajte koliki je, znači ovo ako me ne razbudi, ako me ne održi budu, ništa neće. Ja nema bez kada uzim u vas. Ovo sam sa ovih stepenica spustila sama kofer i bukvalno se uvek pitam gde je neko muško. Ja nekada i kada je puna stanica i pitam nekoga da mi pomogne, ali sada je prazno, znači što će 6:07 ujutro, tako da... I što je to, da je bilo jedna mala izjavica, ja sam inače popušila sve svoje cigarete, znači neki zajkosti. Sada sam ja planirala na stanici da će neko pušiti, da će ja nekoga pitati, hej, možda mi daš jedan stik ili jednu cigaretu? Pošto sam popušila cigarete pre jedno sat i vremena, a ovdje u Italiji ništa ne radi pre 9. Tako da možete da se oprostite od svega. Imaju automati za koji vam je potrebna njihova lična karta, a ja kao redko ko to želi da vam da na ulici, kao da pitate nekoga, kao možete da mi dajete vašu ličnu kartu kao da kupim cigarete, da baš niko neće da vam da. Jedino ako neko najde, a trenutno pada kiša, tako da... Šta niko da imamo? Zastaviš cigarete. Šta da vam kažem, nije mi uspala ideja da uzem nekome cigarete. Ne znam zašto ovdje ljudi ne puše, znači to da ja nisam poznati po tome da puše, bože. Da imam sreći danas za cigarete očigledno. Vreme, znači buje, buje. Evo smo u vozu, javljamo se kad sedemo u Milano, samo hoću da kažem da sam na kraju pronašla cigarete. Pavedna ja, uvijek sam se snalazila u životu i uvijek se snađala. I stigli smo u Milano, idemo sada brzo da nađemo voz, zato što nemam vremena, imam bukvalno 20 minuta da kupim kartu i sve ostalo. Tako da, nadam se zaista da u Rimu neće padati kiša, jer molim da Bože univerzu me, da mogu bar malo da vidim Rim, jer ako ne, onda je ovaj put rani uzaludan, zato što meni je avion
u 8:55 večeras. A ja treba da budem na aerodromu oko 6, a ja stižem u 12:30, tako da onda će bukvalno 5 sati biti ono kao, neću reći ništa zanimljivo. Ja sam tako želela da vidim Rim, zato što nikada nisam bila. I ona kao na moje listi želja, ostala mi je Rim, i ostala mi je Venecija, i posle toga sam bukvalno posjetila sve gradove koje sam nikada želela u Italiji, tako da, pa ne mislim da ću uspjeti. Javljam se kada kupim sve, jer stvarno moram da žurim. Pa joj, samo da izdrži, znači do... dok ne stignem da se u avionu ne raspadne još više, znači molim da bih. Čim stanicu u Milano, pogledajte kako je prelepo, kao na našu u Beogradu, što je bila nekada. Možda sad, puno ljudi naravno. Ovdje će kasnije biti tek puno. Šopovi, iza voz, kako ne gleda, ove su brzi vozovi, oni su stvarno top. Prelepi i prvo dobri. Voz, istigla sam sve na vreme, znači pričamo posle sve što se dogodilo, znači sam se mnogo iznervirala, znači bukvalno mi je kofer i molim pokada mi izdrži do Beograda u avionu, ja ne znam što da radim, znači ako je pukne, znači ako mi izlete sve stvari, bit će haos, a sada da kupujem nov kofer i da prebacujem sve, znači kakve stvari imam, bukvalno mislim da moj kofer ima, i kofer ima 25 kg, zato sam uzela kofer od 32. Oh, katastrofa, joj, sad 3 sata do Rima i onda vam se javljamo tamo iz Rima. Nadam se, nadam se, neće padati kiša. To je to, ja se posjećam. Samo koliko sam ja platila kartu, zato što sam ja glupača, nisam kupila na vreme. Tako da, ova mi je lekcija da kupujem na vreme kartu. Došla sam u lekcije, da bih naravno izvišila kuštitla. Kako lepo lekcije, kao u avionu. I sad vam kažem, znači za 30 euro koje sam platila ovu kartu do Rima, nekada smo da smo želi si uvodnice da pijemo kafu i neki sandvič, ali je bilo još to mora biti jednu platu u sama. Tako da, to je to, ovo je moj outfit i ovo je moju kafu, pa ću vam se javiti kasnije. Ja ću pogledati koji su koliko mi je porazo. No, ja... Tako to je sad, zašto ću raditi od letiću da je. Sa polavljenim koferom. Sad ću da vam pričam prve utiske iz Rima, pošto nikada nisam bila na jugu Italije. Tako da ima razlike, sad ću da vam ispričam, idem povijek u pizzeriju i da sad ne pijem kafu. Ja dočekala da ispušim cigaretu, kada završim sve što imam, tačnije kada popijem kafu, ispušim cigaretu i javljam vam se. Inače moram da pazim, zato što ovdje u Rimu, inače generalno u Italiji ljudi dosta ljudi krade, ne znam što da kažem. Tako da moram da pazim i kofer koji je sa mnom, i moji hit, i moj jajko, tako da ljudi, samo da ostavim ovaj kofer na čuvanje tamo i javljam vam se. Znači, čekamo da se upali crveno, to je zeleno, ajde požuri, pada kiša, kupila sam kišobran. Ja sam kupila kišobran zato što ovdje pada nenormalno kiša i počela je kiša, tako da nisam srećna da ne pada. I neću odustati od moje stolovine u Rimu, makar čak i ako pada kiša, znači ne zanima me apsolutno. Tako da odok sad do čuvene fontane Trevi, joj hit. Tako da neću odustati od ovog vloga. Bar će biti zanimljivi s akcijom od kiše i od ovog vetra. Juj! Znači videli ste deo gdje mi odleći kišobran koji sam sada kupila i izgrače polomio se. Toliko o kvalitetu. Joj, znači ne odustajem, sada je stala kiša, ja ne znam, nisam mogla da izaberam gore vreme kada ću da dođem. Dve razlike koje sam uočila u Rimu odmah, prvo, toplota. Znači ovdje toliko toplije, zato što je jug. Primjer, u Milanu ima 4 stepena, 3 tačnije, a ovdje ima 20. Pa vi vidite, ja sam se obukla kao da sam... Turn left on Via del Viminale, then in 300 meters, turn right on Piazza del Viminale. Moja navigacija upravo priča, zato što idem sa navigacijom do centra. Tako da, ja se nadam da trebam ići ovdje.
Čekajte samo da vidim kod zdravljenja pa vam se javljam. Ide nas... Kola! Tako da, inače, to je prvi utisak. I, da, prvi utisak nakon toplote, koliko je toplije, jeste jezik. Oni ovdje pričaju totalno drugačije. Kad sam kupovala kafu i kad sam ostavljala kofer, znači jer sam razumjela one ljude, ja inače pričam italijanski jako dobro, nije kao sada da pričam kao da biste vi to mislili, nego zaista jeste tako. I ono, bukvalno, imaju drugačiji dijalekat i to je u tako u svakoj zemlji. Generalno, čak i kod nas, na jugu pričaju drugačije, na severu drugačije, tako i ovdje. Sam ja samo bila na severu, joj. Samo da ne ostane bez ovog kišobrana. To je prva stvar. Druga stvar, mnogo prljavim, iskreno prljavim, imam mnogo beskućnika. Tako da, ne znam što da vam kažem, ali je lep vibe, lepa energija, ja volim ovako velike gradove. I ono, definitivno, bih hvala da živim u Rimu, joj. Jer ja volim ovako ludila, meni to prije, zato što onda te radi izađeš iz kuće. I zanimljivo je, imaš svašta, bukvalno. Mislim da ću sada da potrošim gozna koje pare. Joj, tako. A javljam vam se posle kada vidim nešto lepo i zanimljivo. Poželite mi sreći, ako ćete vi ovo gledati kasnije, da stvarno ne pada kiša i da bude sve ok. Jer ovaj ovdje deo me baš potiče na Italiju i na Rimu. Iz filmova, izvinjam se na mom kišobranu. Joj, hit, ovaj hit. Pogledajte kako je lijepo, wow, it's so cute. By the way, ova zgrada izgleda pre-cool, ne znam da li vi volite ovako već, kao stariju, da li volite ovako stariju arhitekturu. Ide pre-cool. Ja kad se raspadam u roku 2 minuta, by the way, upravo sam videla, koga briga što se raspala, bitno je da vi mene gledate i da se zabavljate uz moj video kako kisam po Rimu, ali upravo sam videla jednu ženu, koja je plakala i ja sam mnogo osjetljiva i meni je mnogo bilo žao, ja sam bukvalno htjela da je zagrlim, ali ona žena je ono projurila, tako da, joj ne znam, ljudi samo da budemo srećni i zadovoljni, da ne budemo tužni, samo je to jedino važno. I moj kišobran polomljeni, jadan. Znači ljudi, ja sam se bukvalno skuvala. Znači imam ovaj džemper, čak od ispod imam i najlon čarape. Zato što je toliko hladno bilo gore, i pogotovo što je bilo jutro, ja sam mislila bit će hladno i ovdje, jer sam mislila kao da će padati kiša. Rekao, jo, znači sigurno će biti hladno, međutim, ovdje je pretoplo. Bukvalno sada ću, znači, kada stignem do fontane, da sednem na neki lep pogled, da pijem kafu i da uživam moment jedno sat vremena i da se odmorim i onda idemo do Koloseuma. Što želim da vidim i Koloseum, naravno. I definitivno sam rešila da ću sljedeći put, prvom prilikom, nahvatati neku drugaricu, pošto ne volim da putujem sama i doći u Rim na 2-3 dana, zato što je ovo, znači Rim je stvarno prelep, ogroman, znači, o, baš je divno. Evo opet kreće kiša, bukvalno stvarno pokrene. O, užasno. Hoću da kupim jedan suvenir za moj frižider, da bih imala iz Rima. Jo, hit, što sve ima. Koji uzeti sada? Možda ovo je Roma. Jao, pogledajte Pinokija. Jao, što su slatki. Pre slatko, ovo sam ja. Svaki dan. Jao, pre slatko. So this is my friend. Hi. And we did photos together. So you help me and I help you. Yeah. And it's nice. Where are you from? I'm from Peru. Oh, nice. Have you ever been to Peru? No, but I would like. You must go there. And have you ever been in Serbia? You're from Serbia? Yes. Yes. You've never been? No, I've never been there. But you should come. Okay. Okay. Bye. Bye, guys. What do you have nice? Right? Now show, yes. First time I fish carbonara. Okay, nice. So people, when you come here in Rome, you should come here to eat this restaurant. What's the name? Terribi Pizza. Okay, thank you so much. Welcome. Do you want to say hi for my vlog? Hello, hi. Hi. Hi, everybody. Hi. Hello, Miss Shakira. I look like Shakira. Yes. And you want my autograph. Okay. Now, let's wait. You need to open it because I'm vlogging. Okay. Do you like it?
I didn't pay him for this, I swear. Okay. I didn't pay you. I didn't I didn't pay you for this. Next time, bye. Ljudi, znači ovdje ljudi bukvalno vam govore da ste šikira, da ste ovdje stona, samo da biste došli u njihov restoran, znači hit. Bar imam kontent za vlog, ja mislim da nikada neću izbaciti bolji vlog. Ne budete, znači ne budete li ga gledali, pobit ćete se, zaista, zato što je to, čao, odo i dalje avanture. Ovaj restoran izgleda savršeno, bukvalno. So nice. Oh my god! Oh my god! Ajoj! Kako me uplaši ovaj lik, znači nisam očekivala, znači da je živ. Bukvalno mislila sam da je neka skulptura. Joj, znači kako sam se uplašila, o Bože, joj! Ljudi, ja sad odam da pijem nekde kafu i posle toga ću se nešto da jedem i to ću da vam snimam. I tako ću. Tako je ovo prelepo okićeno, Bože, bajka, bukvalno. Dobro sam kameru. Ja sam došla u jedan kafić, ovaj kao antički, baš svalaki. Znači ja sam pronašla ovaj kafić da ima mnogo ljudi. Bukvalno da se sada malo da se iskuliramo dok prestane kišu, pošto je krvom pljusak nevjerovatan. Jer u ostalim kafićima su bukvalno stolovi do stolova puni. I kako da vam ja snimam vlog, iskreno ja ne mogu baš tako da se blamiram, ono kao bi... Ne kao da se blamiram, nego bi glupo, ljudi bi me gledali, kao šta li ove snima, ko li je ove, da gledali, znate. I onda ja to ne volim, iskreno još volim ovako da se opustim u chillu. Tako da ja mislim da mi ove, da mi ova muzika neće napraviti copyright, tako da ja nemam se bojila. Sela sam u neki restoran u centru, gdje sam dobro spontane da jedem, zato što želim da jedem pastu i da jedem nešto pred put i to na brzaka, zato što pet moram da krenem polako već. Skuza. Topo. Ma bene. Evo, zato što u pet treba da budem, kako se zove, na stanici i onda moram još nekako zakad jedem. Bukvalno sam sela napolje, ali ne mogu da se mogu zaista prezadušila je. Što sam žela da kažem? Da, moja mama mi je tražila čokolade italijanske, naravno. I ja sam otišla u najpoznatiju poslastičarnicu u Italiji. Kupila sam joj ove kao neke, ove kako se zovu, kao neke bombonjerice, zato što su ove koštale 30 eura. A ove druge, ono kao malo veće koje ona i tražila, su koštale od 80 do 100 eura, što je po meni mnogo dati za čokolade. Tako da sam nju zvala i pitala, ako zaista želiš kupit ću ti, ali ona, ja nju poznajem, znači bukvalno nije želila živa. Tako da je to nisam uzela i otići posle do supermarketa, uzeti neke one obične, znate kao što imaju kod nas milke, ne samo njihove italijanske, neke obične čokolade. I to bi bilo to. I da krenem da se čekinujem, da ostavim kofer, bla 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 bla. Tako da to bi bilo to, umorna sam iskreno, ali je Roma prelepa i baš mi se sviđa. Tako da ja se čekam da jedem i posle odlazim. Ćao! I stigla mi je salatica za predjelo. I pogledajte samo pogled, molim vas, kako je, mislim, prelep, ali samo da ne pada kiša. Pogledajte koliko kiša pada, znači ovo je strašno. I stigla mi je pastica, prelepa je. Kako da dođem u Rim i da ne pojedem jednu pastu? Znači, to je prosto nemoguće. Prvo želim da kažem da je ova pasta topčina, znači bukvalno je, pogledajte, ovo je savršenstvo. Želim da kažem da nekako ću otići do stanice, zato što pljušti kiša ogromna. Ako sednem u taksi, bukvalno će to biti tako gubljenje vremena, zato što tek u, što kaže, u saobraćaju neću uspjeti da stignem. A, da sam svinja. Žela sam da kažem da će mi Italija nedostajati, tako da je kogod je meni lepo bilo ovdje, kogod da sam imala lepih stvari i uspješnih i sve bilo strava, ovdje čovjek me gleda i sjajno. Jednostavno, kuća je kuća. Kuća je kuća, tako da treba da se doći kući. Možemo da pojedem ovu pečnom sujavicu. Going home, finally. Znači, jadan moj kofer, samo da vam kažem da je pukao ovdje, to ste već vidjeli, a dole se otvorio. Rajfešlo se raspao, znači koliko je pun stvari. Evo mene ispred aerodroma, vidite kako je lep i ogroman, znači... Čekam da se otvori check-in, ja sam došla naravno mnogo ranije, ne znam zašto sam došla mnogo ranije,
Mogu smo sedi još u centru grada, nisam mogla da dolazim, ali nema veze, uvijek je bolje ranije kao doći. Tako da, evo, čekam se da se otvori gate, otvara se u 6.30, sad je 5.40, tako da načekat ću se ja, znači samo da se grem kući, jako sam sretna što stižem kući, napokon, posle 100 godina, znači, uhvalila sam mi dlake oče. Izašla sam ovdje da bi mogla da pušim, iskreno da vam kažem, i da blejim na vazduhu, jer sam ono, sreću unutra sada, ukoma 2 sata, i posle let sad vremena, i 30 minuta, znači, ja vam se posle, kad uzimo avion i kad stignem, izrašamo više ovaj vlog, ćao. I evo me u lounge-u, sedim i čekam da se otvori gate, naručila sam kafu, of course, moj latte macchiato. Ja sam bukvalno mrtva, mislim da se to može i vidjeti po mom licu, znači preumorna sam, ali želim da napravim jedan moj mali dnevnik i da se zahvalim Bogu i univerzumu za sve uspehe u ovoj godini, zato što mi je otvorio put u Italiji, što sam se jako lepo snašla, što pričam jezik, što imam baš dosta prijatelja, što sam uspela, što sam videla, proputovala, baš sam srećna i zahvalna sam Bogu što mi je ispunio želju da bukvalno živim na relaciji inostranstva Srbije, tako da je to trenutno Italija i mnogo je volim i nedostajeće mi sigurno, ali ipak kuća je kuća, porodica je porodica, meni su moji mnogo nedostajali, bukvalno sam u posljednjih mjeseca dana bila u nekoj depresiji i kao ne znam što mi je bilo loše, nego zašto su mi nedostajali, nedostaje mi sestrana deca, sve mi nedostaje i moje malo Kraljevo i moja sobica u Kraljevu i ne znam, baš mi je dosta toga nedostajalo, tako da dočekam da se vratim i znam da ću posle mjeseci po dva već početi da kukam da se vratim, tako da ću se u tom trenutku vjerojatno i vratiti i tako, to bi bilo to, što da vam kažem. Mislim da ću možda ovdje završiti vlog, a ako ne završim ništa onda javljam se kad stignem, ne, moram da vam snimim mamu, da vidite da li je srećna ili nije, što je dolazi ćerkica, tako da ćemo vidjeti zajedno i onda ćemo objaviti ovaj vlog. Ćao, ljubim vas. I ljudi, evo mi smo ovdje sleteli, ja sam ovdje mrtva umorna bukvalno, jer sam čekala da spavam, znači spavala sam bukvalno cijel put. I ljudi, evo ja sam stigla u Kraljevo, htjela sam da vam se javim i da vam se javim mama, tako da idemo sad da se ona javi vama, posle 100 godina. Mama, javi se za YouTube. Ej, čao, čao, kako ste, ste dobro? Nadam se da ste vi srećni i zadovoljni. Ja sam srećna, stigla mi Nikica. Ej, ja sam srećna, stigla sam se kući. I ti, i nisu te vidjeli oni na YouTube-u dugo? Jo, jeste, izvinite, ali... Eto, nije. Pa nije bilo prilika, nije ni bilo prilika. Da, nije ni bilo prilika, evo. Tako da, eto, mama vas je pozdravila, ja da stigla sam napokon i tako da, to bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se dopao, lajkujte, komentarišite, subscribeujte se na moj kanal. Mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!